Sutra umereno oblačno i vetrovito, a uveče i tokom noći kiša. Temperatura do 23 stepena. Kako bi izgledale institucije u svetu kada bi muškarci odjednom nestali? O tome je poznati ženski časopis napravio spot. Prazne su stolice u Ujedinjenim nacijama, u Britanskom parlamentu, sedištu Nemačke kancelarke, Beloj kući. Kampanjom pod sloganom Više žena ukazuje se da postoji previše primera u kojima je lepši pol predstavljen samo jednom ženom. Taj neravnopravan položaj je zaista za osudu. Ali nemojte, molim vas, brisati muškarce. Čak i teoretski, svet bez njih je nepodnošljiv. Lako noć želim vam, mešovita ekipa, trećeg dnevnika. Yeah.